Prijatelji, poštovani gledaoci, dobro veče, dobro mi došli. Gledate Neka pesma kaže na kanalu Ste Radio Televizije Vojvodine. I evo, sa zadovoljstvom ću vam predstaviti moje goste. Čovek koji je pre svega solista Radio Beograda, ja to uvek volim da podvučem, brojne trajne snimke ostavio. Inače se, da kažem, tamo u Vranju negde i rodio i vuklo ga je i Skoplje i Makedonija. Fantastično peva sve žanrove, ali mi ipak volimo ono narodno, novce. Večeras će pevati uz tamburaše i mislim da se tome posebno raduje Čeda Marković, velika zvezda, da kažem, naše narodne lepe pesme. I čuvar divnih pesama starih. Hvala vam puno pre svega na pozivu. Pozdrav svim gledalcima Radio Televizije Vojvodina. Pozdrav i ovom divnom tamburaškom orkestru u kome se stvarno radujem i sa kojim se nadam se još nešto snimati za Fonoteku Radio Novog Sada. I draga dama, koja je isto, pa da kažem, poznato ime i sve veće u svetu muzike, posebno tamburaške, sa našim divnim orkestrom sarađuje pa evo 15. godina tamo od 2003. Isto dobro vlada svim žanrovima i ono što moram istaći je, pored brojnih nagrada, i ja volim ovaj da to kažem, mada to nije ove godine, ima tome, da je Danka Ubiparip dobila status umetnika od grada Beograda i nije mala stvar. Danka, dobro mi došla. Bolje te našla, Nato. Hvala, hvala na lepim rečima. Hvala što se me pozvalo ovako lepo društvo. I bit će, ja mislim, zanimljivo gledalcima što nam jeste cilj. A svašta smo pripremili, samo da zagolicamo. Veliki tamburaški orkestar RTV-a, momci. Čast mi je sa vama sarađivati, privilegije kao i uvek umetnik do umetnika. Naravno, tu im je rukovodilac umetnički Cicko Dubravko Isakov. Ja to moram da spomenem i podvučem. Tako je, kasnije ću ga zamoliti da mi se pridruži na izvođačkoj sceni i pokaže svoj instrument, tako da bit će zanimljivih priča. Dobro mi došli. Neka pesma kaže da otvori emisiju Čeda Marković. Evo, jedan žal za mladost. Ovo je veliki hit, Čedo, i voli publika. Pa, svakako, jedna od meni dražih pesama koja je stvarno zaslužila pažnju slušalaca, gledalaca i stalno se traži. I pesma je, mislim da će ostati kao dobra pesma za sva vremena. Ajde da čujemo kako zvuči uz tamburaše. Dobrodošli. Duga noć čemerna duši mojoj pustinja za jedan dan ili možda dva otići ću odavde ja a kuda idem to sam Bog zna da me sreća pogleda Thank you.
otići ću odavde ja, a kuda ide to sam Bog zna. Kad prođe sve, kad ostave te svi, kad prođu sni, iz mladosti. Da, da, kaže Danka, jel vidiš na to? Tambura može sve, rekla sam ti. Kako dobro zvuči, sve. Divno. Žal iz mladosti. I ne znam da li gledaoci znaju, Čeda Marković, čuveni pevač narodne muzike, je učitelj po struci, što je vrlo zanimljivo. Nikada nije radio sa decom kao učitelj, ali ovaj negde ga je život odveo na drugu stranu. Ali obožavam decu, ali pesma je prevagnula i nadjačala onu pravu profesiju prosvetnog radnika, tako da sam ja ipak blizu tu negde prosvete. A čekajte, ono što mi je zanimljivo, samo još da pitam, vaše selo u kom ste se rodili, kaže Žbevac, je li tako? Tako je. To je baš kod Vranja. To je uzvodno Moravom, ako se ide pored Morave, uzvodno nekih 10 kilometara od Vranja. Je li odete nekad u Žbevac? Pa idem, ali vrlo, vrlo retko, s obzirom da je malo. Poslovi ne dozvoljavaju da se nešto mnogo udaljavam od Beograda. A bez obzira, putujem da li prema jugu, dole prema Nišu, prema Prokuplju, prema Skoplju. Ja uvek iskoristim. A i posao vam je na točkovima. Tako je. Pa kako ne, kako ne. I ja sada obratite pažnju. Jeste loš snimak, Danka, moram da ti kažem. Jeste. Ali ja nisam odolela. Ovo je Danka Ubi Parip i evo prilazi Minji Suboti u čuvenom muzičkom toboganu. I evo, kaži nam, Danka, ovo je bilo 1996. Je li tako? Pa ja sad ne znam tačno koja godina bila, ali znam da sam bila u osnovnoj školi. Evo, ja ću ti reći 96. Danka, ti lepo pevaš. Da, da. Ali vidi, došla sam tu posle nekog festivala na kome sam bila i nekako uplašena kao zec ispred farova. A i Minja je, čini mi se, razbio malo tu tremu jer si kasnije pevala. Šta si pevala u toboganu? Pa, više puta sam ja nastupala u toboganu. Ovde sam pevala pesmu sa tog dečijeg festivala na kome sam pobedila. Pa su me onda oni zvali u taj njihov deo emisije kao hit klinci. To se svi sećamo. Ali mislim i Minja Subota i Jovana Damov su ljudi koji su puno radili sa decom i sve to nekako i teklo kod njih. Oni su nam razbijali tremu, prosto normalno je bilo. Normalno je bilo i učestvovati, lako bilo učestvovati kad god smo bili s njima. I oni i dan danas rade sa decom i svaka im čast na tome. Ovo je mnogo godina kasnije. Evo, dakle, iz 96. godine idemo u 2012. u Sombor i to u Narodno pozorište. Tek da gledalcima kažem šta gledamo u ilustraciji i njena divna ta žuto-crna haljina. Jedna od mojih tvojih omiljenih pesama kada si ti u pitanju, ti znaš da je ovo pesmu, molim. No, ajde, Danka Ubi Parip. Danka je završila i srednju muzičku školu i onu nižu. Šta si ti završila? Klavir? Klavir i solo pevanje. I onda si se usmerila na ekonomiju. Čudno. Pa ja prosto nisam želela da idem na operno pevanje. Meni je solo pevanje bio glavni predmet. Ali nisam želela da idem na nisam želela da prosto se uđem u tu vrstu muzike. Iako najviše volim kad mi te kolege zapevaju na uvce i to je, znam mislim, evo i gospodin Čeda, to je posebna čar.
Tako da, a pošto mi je mama matematičar, uvijek me je terala da učim matematiku i onda je bilo normalno za mene da odem na ekonomiju. Aha, dobro, i ti si ekonomiju završila, ali rekoh ja u generalnoj najavi sa tamburašima sarađuješ od 2003. godine, dobitnik si brojnih nagrada na tu temu. Pa evo ja ću, pošto Cicka sad gledam odavde, reći samo 2012. pesma Obećao si, jel tako? Yes. Osvaja prvu nagradu za aranžman koju je upravo Cicko lepo spremio. Yes. Tako da, kaži ti meni, sad možda gledaoci ne znaju, ali podsjetit ću ako znaju. Ti pevaš na mnogo stranih jezika. Jeste, prosto nešto mi je bila i želja, a nešto sam bila i primorana da naučim. Umeđu vremenu, kako su dolazile te neke strane delegacije kojima sam ja puno puta pevala, onda dođu iz ove zemlje, iz one zemlje, onda uči ovaj jezik, uči onaj jezik i to u principu je jako lepo i lepo je znati normalno i poznavati i umeti da izvedeš kompozicije na raznim jezicima, ali je i teško, zato što ne volim da pevam nešto što ne razumem. I onda ja kao pravi štreber tražim se prevod, zovem nekoga koga znam da govori. Moram da osetim normalno to, ne mogu sad da izvodim nešto da ne znam o čemu se tu radi. Dobro, pa vidi, nije uopšte loše biti i poliglota, pa sve te jezike finu naučiti. Ali ozbiljno pristupim tome da znam šta se tu deš. Sad sam skoro skidala neke afričke kompozicije, pa sam pevala nekim ljudima koji su došli odatle, misleći da se radi o nekoj ljubavnoj pesmi, kad sam počela prvo da je slušam, a ono zapravo radi se priča o siromaštvu i kako je bolje biti siromaša nego biti, ne znam, nesrećan. Tako da moraš da znaš normalno o čemu pevaš. Naravno. Danka ubi parip i umeđu vremenu postala majka malog Strahinje. Čestitamo ti. Sada ćemo malo da čujemo kako bebek zvuči uz tamburaše. To mi je zanimljivo. I kada peva žena. A peva žena. Pazite, ovo će biti specijalno. Oprosti mi što te volim. Neka pesma kaže. Šta se ovo, majko moja, sa mnom dogodi? Slomilo se sme u meni, ko me pogodi? Kao da sam lutka koja bolne osjeća. Ostavi me, ljubav moja, usred proleća. Preko polja za mnom idu dvije muzike. Jedna uvek tugu svira da me ubije. Druga samo jednu pjesmu, pjesmu ljubavi. Neću moći ja preboljeti. Oprosti mi što te volim, Bog me kaznio. Dao mi je da te vidim, pa te uzeo. U njima si ti, a u mome srcu samo neku otrovi. U njima me nema više, u njima si ti. Za mnom idu dvije muzike, jedna uvek tugu svira da me ubije.
suzu, suzu najtežu. Pustila i za njom dušu, dušu ranjenu. Da, Danka Ubiparip, vidi, toliko se unela u ovu pesmu Željka Bebeka da je morala se pridružiti svojim drugarima tamburašima. Evo, Danka Ubiparip, ja moram samo ovaj da kažem gledalcima da je Danka rođen u Beogradu, ali ovaj bez tamburaša ne može i konstantno je, kao i Čeda, kao i svi mi valjda u ovom poslu, na točkoj Beograd Novi Sad. Pa, je li tako, Danka? Ko može bez tamburaša, taj nije normalan. U svakom smislu. U svakom smislu. Da li da sarađuje sa njima ili da odlazi tamo gde oni sviraju. Dobro. Večeras idemo. E, večeras idemo, večeras idemo. A šta ćemo za prevoz? To će Nataša da nam sredi. Nešto ćemo da smislimo. E, sada Čeda Marković, čovek stvarno perfektnog glasa. Zašto to Čedo kažem? Zato što sam primetila, vi se nećete naljutiti, da mahom kolege, da kažem malo starije, ovako iskusni... Mojih godina. Pa nećete se ljutiti. Tamam posao. Malo onda pa ih čujem. Pa to su moje godine, što bi se ja ljutio? Ali vas to, na primjer, Raši Pavlović, uvek to kažem, vama i tako nekolicini, služi vas glas, to teče. I stvarno ne škripi nigde. Jer vi nešto... Hvala Bogu. Jel negujete glas? Ništa. Ništa, stvarno. Samo je odmor najbitniji, spavanje je najbitnije za glas. Evo, sada nam je Danka pokazala i kako Bebek zvuči uz tamburaše i pričali smo o žanrovima, ali ja moram vam kažem da sam čula gospodina Čedu Markovića kako sa lakoćom peva i vranjanski, i šumadijski, i dalmatinski, i makedonski, i kosovski, i bugarske, a to nije ni malo lako jer se sve nekako... Pa nije lako. Nije, nije. Razume se da nije. Treba pre svega paziti na stil, jer vrlo je bitan stil. Posle toga ide, razume se, i kompozicija i jezik na kome pevate. Ali vama to tako lako ide? U principu, matematika i muzika su vrlo bliske, ali intonacija je takođe, odnosno sluh i sve što je od Boga dato i ono što smo iskustvom naučili u životu, to se mora primeniti u svakom trenutku. Imali ste bezbroj koncerata. Ovo što je meni zanimljivo i što sam odabrala za ovu ilustraciju i vaše gostovanje, a to sad vide i naši gledalci, insert sa koncerta 2008. godine, u pitanju je Dom sindikata, čini mi se, jeste. I Stani suzo izdajice, isto je jedan od vaših, ovako kažem, najvećih hitova. Vi ste tu sišli među publiku i kažete da je ovo jedan od vaših najdražih. Pa jeste, to je jedan od mojih najdražih koncerata solističkih. Nakon toga sam održao još jedan u Sava centru, ali u principu... Da, da, da.
Samo da se čujete. Izvinjavam se. U principu, ovaj koncert mi je najdraži zato što je bilo i duvačkog orkestra i veliki narodni orkestra Radio Televizije Srbije pod upravom Ljubiše Pavkovića. I jedna energija i sinergija, rekao bih, sa publikom. To je bio pravi doživljaj. Ali ovo nije bilo lako, kao što ovo kažete, nije lako skakati iz Makedonske u Bugarsku. Tako nije bilo lako, mislim, na pesmu, jel? Repertoar je bio... Repertoarski, da. Ali vidim tu i trubače i sve ste tako vidim. I Danko Stiljković vidim i ona vam je bila gošća. Da, ona mi je bila prateći vokal na tom koncertu i bila me ujedno i gošća. A tu je bilo pesama koje su najteže, vranjanske pesme, makedonske pesme, kosovsko-metohijske pesme. Čak je bilo i šumadijskih pesama, bosanskih, ne znam, sve odakle nije bilo. Taj repertoar je bio malo ovako šarolik, rekao bih. I ja se stvarno ponosim tim koncertom. Radio Televizija Srbije snimila taj koncert i vrlo često ga emituju na programima. I treba. I zaslužili ste i bilo je stvarno fantastično. Vi ste umeđu vremenu imali koncert u Sava centru, ali ja sam ipak odabrala ovaj. Ovaj mi je nekako tako imao ono zamerak i dušu, tako se i zvao. Da. Svaku pesmu iz Vranja pevate sa onako nekom posebnom dušom i dotaknete nas. Ja predlažem da to bude baš nešto Vranje. Može. Dogovorili smo se zbog tebe, mome Ubava i uživo Čeda Marković u Stamburaški orkestar naš. Vranjanke, mori Ubava, pusti me da se nasmije. Sreća
zoru probudiš, dan beli hoću da ubije. Cigani ljubljat pjesi, a pjesi udalije. O mama, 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 ljubim cigana Jana. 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 Sada u neka pesma kaže, poštovani gledalci, setit ćemo se jednog divnog čoveka, da kažem najpoznatijeg i najvećeg tamburaša svih vremena. Napustio nas je 12. novembra 1988. godine i to je sada ravno 30 godina. Kako ga nema, Janika Balaš. Možda niste znali, i meni je bilo zanimljivo, Janika je rođen kao Jovan Rac 1925. godine u Lukinom selu nadoma Kečke u Banatu. A kasnije je preuzeo majčino prezime Balaš i tako nastade od Jovan Janoš, od Janoš Janika, veliki Janika Balaš. Ja ću se specijalno zahvaliti kolegama iz dokumentacije i arhive televizije Novi Sad, jer sada ćete vidjeti nešto potpuno fantastično. Ovo su 70. godina prošlog veka i tamburaški orkestar Janike Balaša. To nas uvodi u našu narednu priču. Thank you.
Janika Balaž je odrastao u Bečeju, gde je i počeo da svira sa nekih 10 godina violinu, pazite, u lokalnoj kafani. Deda mu je bio poznati cimbalista, a otac izuzetni svirač kontrabasa. Prvo ga je podučavao otac i Imre Vince, dirigent orkestra u kome je svirao Janikin otac. Od njega je počeo da uči note i da svira. Po njegovim rečima, učenje mu je dobro išlo, brzo je shvatao, pamtio i povezivao, a onda je usledila molba. Poželao je da posjeduje sopstveni instrument i otišli su u Bačko Gradište. Tu mu je kupljena prva tamburica. Pri povratku je zaradio i svoj prvi dinar u vozu. To mi je jedna od najvećih zarada u životu, kasnije je govorio Janika. Sve što je iznuta naučio da svira na violini, pokušavao bi da odsvira na tamburi. Otac mu je uvek govorio, bez rada, talenat nije ništa osim potencijal. Kada je počeo ozbiljnije da ulazi u muzičke vode, da muziku shvata i da je osjeća, vežbao je i po 10-12 sati dnevno. Bio je član očevog orkestra, svirao je čak i u čuvenom orkestru porodice Kozarski. Radio je za Radio Titograd u Crnoj Gori, gde se usavršavao. No, kada je 50. godina prošlog veka čuo da Radio Novi Sad traži tamburaše, otišao je na audiciju i prošao. To je mesto gde su počela čuda da se događaju, početak magije, kako je govorio. Tu je i ostao do kraja svog života. U slobodno vreme je voleo da kuva i da peca. Bio je strastveni pecaroš. Uvek je u sebi imao i štapove, pa bi svaki slobodan trenutak iskoristio da se spusti do Dunava i zabaci jednu. Umeo je da kaže da su kod muzičara jako bitni sluh, ruke i srce, koje bi sve to moralo da objedini. Znao je da pročita gosta, imao je osjećaj za meru, nikada napadan, nikada bučan i nametljiv. Talenat je osjećaj za meru. E, on je taj talenat imao. Formirao je i svoj tamburaški orkestar, koji je brojao 8 članova. Godinama su nastupali na Petrovaradinskoj tvrđavi i ovih 8 tamburaša s Petrovaradina proslavili su se širom sveta. Samo u Parijskoj olimpiji je svirao čak 36 puta. Nastupao je i pred kraljicom Elizabetom II, koja mu je kasnije čestitala i rekla da će taj spektakl pamtiti ceo život. Janika je najveći uspeh je postigao sa legendarnim Zvonkom Bogdanom, koji je za njega rekao, kod njega je najlepše to što je on tamburu svirao na violinski način, kao da je u desnoj ruci imao gudalo. Dobio je više poziva da se preseli u Ameriku i Sovjetski savez da radi kao učitelj, no nikada nije hteo da napusti Novi Sad, gde je i umro 1988. godine i tada su tambure stale na trenutak. On jeste napustio ovozemaljski svet, ali njegovo delo živi doveka. Njegovo ime u Novom Sadu, između ostalih, čuva i udruženje Janike Balaža, koje je osnovano 2001. godine, kako bi uz bisernicu Janike Balaža eminentni međunarodni festival malih tamburaških orkestara čuvalo njegovo ime i tradiciju. Posle njegove smrti, grad Novi Sad je podigao spomenik skulptora Lasla Silađija, koji se nalazi na trgu Nezvanog junaka preko puta njegove Petrovaradinske tvrđave, preko puta Dunava. Janika i njegovi tamburaši ovekovečani su u vidu bronzanih skulptura ispred Zvonkove vinarije. A sada ćete videti jedan raritet, još jedan divan arhivski snimak. Dakle, ovo su tamburaši Janike Balaša i Zvonko Bogdan, takođe snimak iz 70. godina prošlog veka, televizija Novi Sad. Svašta čuješ, dođeš kući pa me psuješ, ideš orom, svašta znaš, dođeš kući pa čantraš. Znam da je Janika
malo mu je smetalo, da kažem, to nisam navela u ovom tekstu, ali hiperprodukcija i malo to sve, jel tako, malo već pravo pred kraj, da. I ovaj, ali je ostao dosledan do kraja života i eto, sećamo se Janike Balaša. Bio je izuzetno sugestivan. On je znao leđima da se okrene prema orkestru, kao na sceni da svira. I znači, svaki njegov mali pokret je doneo toliko dinamike, neverovatno. Samo mali jedan pokret i mi smo ga... Nisi, mogao si da sviraš kako god si hteo, ali kad on izađe na scenu, morao si da sviraš kako je on zamislio. Kad neko ume. Da. Kad neko ume. E, sada, ovaj Dubravko Isakov Cicko, da kažem šef orkestra ili umetnički rukovodilac, ili ne znam kako ti je draže, ali u svakom slučaju, kao Cicko, te svi poznaju. Dakle, Begeš. Otkud Begeš u tvom životu, Cicko? Ajde, već kad smo ovako izneli ovaj, što je meni zanimljivo. Pa ja sam slučajno uzeo da sviram Begeš. Studirajući na akademiji, primetio me moj bivši direktor muzičke škole. Dobro. Vidio, da jednom prilikom sviram Begeš u nekom amaterskom društvu i mene zove telefonom i kaže, vidim da sviraš tamo taj bas. Ma, rekao, ne sviram, profesore, to su me nagovorili, samo da budem na broju. Kaže, ne, ne, to je sve bilo u redu, dođi ti da te upoznam sa ljudima. I ja dođem za koji dan i on mene upozna sa Čikasavom Vukosavljevim, sa Janikom Baležem i sa svim tim starim sviračima. Sa legendama. Sa legendama. I ja se zalepim na to iz prve i znači, počnem da sviram Begeš i posle 6 meseci izađem na audiciju, položim i od 79. do dan danas samo Begeš. Evo, ja ću sad reći ovaj, samo, pa ćemo da sviramo malo. Ajde. Dakle, bas Begeš, to je ovo što vidite ovde, a kolege fino slikaju, je najveći tamburaški instrument. Da nešto i naučimo za one koji ne znaju. On je osnova tamburaškog orkestra, jer daje osnovnu harmoniju i ritam. Po obliku je sličan gudačkom kontrabasu, ali je hvataljka ravna i podeljena je hromatski, sad ja citiram stručnjake, pomoću pragova od čelične žice. I se, samo da kažem, svira se trzalicom od kože ili plastike. Evo je. Mogu da vidim trzalicu? Može, evo je. Evo vidite, to ovako izgleda trzalica. Pa nije ni mala, bog te, pa i ne može mala, kako? Ne može ona fina. Pa to se ništa ne bi čulo, pa da. Evo vidite kako to izgleda. E, hvala, Cicko, hvala puno. Hvala ovaj, tebi. Sada ćemo mi Begeš da vratimo na mesto, a Cicka da zamolimo samo da nam kaže Veliki tamburaški orkestar RTV-a šta nam sada svira lepo. Pa sad smo pripremili jednu vojvođansku fantaziju. To Divno. Je jedna nova kompozicija. Divno. Stara je tema, ali je u novom modelu, u novom obliku. Vojvođanska simfonija. E, još bolje. Tamburaši, zasvirajte.
Zamolit ću Danila Ninkovića, člana velikog tamburaškog orkestra RTV-a, inače našeg druga, koji ne samo da fantastično svira, nego i odlično peva. Odlično peva. Dakle, Danilo i Danka u duetskoj pesmi. Noćas ne idem, sve dok ne svane ove čaše mi, dok vina nestane. Ma daj, pusti me, tambure ti te, noćas ostaje. Se napijem, ma daj, pusti me, tambure ti te, noćas ostaje, da se napijem. Nek stane se iz Vojvodine, nek Dunav stane na tri godine. Nek stane sve dok ne dođe ona po mene, zatvori sve na tri godine, sve kafane iz Vojvodine, da se ne svira i ne pije tri godine. Nek stane sve i sve kafane. Hvala Danilo puno. Kaže Čeda, moguće ono rođeno u Beogradu da tako tamburu voli? Rekao da tako tamburu voli. Aj, yes. Tamburanju. Pa zato što praktično Novi Sad je moj drugi grad, ili od detinjstva dolazim ovde. Jednostavno, moja porodica živi na toj relaciji. Ja sam to osetila. Eto, imala sam 20 godina od te zlate tamburice. Ne razdvajam se od mojih tamburaša, a isto tako sam i sevdalinku, jer imam i ti gena, osetila tek posle 20. Tek kasnije. Ne možeš osetiti te neke stvari dok ipak malo ne sazriš i nemaš nekog iskustva. Hajde sledeći put kada dođeš da se peva neka sevdalinka. Obavezno. Dogovoreno? Dogovoreno. Ja sam čuo jednu definiciju, odnosno da. Konstataciju. Šta to znači? Šta je to sevdah, kaže? To je sevdah, kaže, kad babo plače, a ništa ga ne boli. tako. Mada kaže Čeda ovako, bože kako volim tamburu, a jel da? Obožavam tamburu. Kaže, ali nekako nisam, sad ću da počnem o tome da razmišljam, da nešto i snimim sa tamburašima, pa sve tako, znaš. Pa slušamo tamburu, pa naviru ideje.
I te kako. I evo za kraj. Ajde da ne bude Sevdalinka, da ne bude nešto iz Vranja, da ne bude Makedonija, da ne bude Bugarska, nego bude Vojvodina. Nešto. Ali onako, ad hoc, mikrofoni tu, tamburaši tu. Dakle, Čeda Varković, Danka Ubiparip. Jeste smislili? Iznenadite nas. Izvolite. Sinoć došla iz Lučana. Ej, kad sam sinoć došla iz Lučana. Ej, su se lave moga dikenana. Ej, su se lave moga Hvala mojim gostima, veliki tamburaški orkestar RTV-a. Cicka, evo, kao šefa umetničkog rukovodioca, gore, javlja se, pozdravljamo. Ostanite uz program RTV-a, svako dobro vam želim. Zašto si mi tako zamišljena, draga? Na tvom licu vidim jednu senku tuge. Nemoj da ti sumnja obuzima srce, nikad ne bih usne poželeo druge. I da se vrate godine mlade, ja bi dao tebi. I da se vrate godine lude, ja drugu voleo ne bi. I da se vrate godine mlade, ja bi dao tebi. I da se vrate godine lude, ja drugu voleo ne bi. Dane poklonila meni, najlepše trenutke mom srcu dala. Pružala mi ruke, bila oči vlažne, nikad niko nije, nisi verovala. I da se vrate godine mlade, ja bi dao tebi. I da se vrate godine lude, ja drugu voleo ne bi. I da se vrate godine mlade, ja bi dao tebi. I da se vrate godine lude, ja drugu voleo ne bi.
noćima dugim čekala si mene, volela me ludo u sve moje mane. Od svega je jača tvoja ljubav bila, podinimo čaše za buduće dane. I da se vrate godine mlade, ja bi dao tebi. I da se vrate godine lude, ja drugu voleo ne bi. I da se vrate godine mlade, ja bi dao.